Sekula, Kovačov dašnji. Znam već sve o vama. Jeli, kuj me udari čekićem, majke mu ga čuknem, nisam vidio. Jel on ili ona? Nisam vidio života mi. Ili će da ga sobalimo? Nek se malo smiri. Pravo kažete. Sad ću ja da donesem kaficu. Joj! Joj. Pa dobro, šta vam je, čovječe, kad god preklosti u nogu, vi jaučete. Bi vi znali koliko ja volim onu stvar, a ti je gužvaš. Srce mi se cepa. Hoćeš to bre? Šta sam vam rekao? Šta? Drž ga! Drž ga do utra! Bolje da skopi, Šta sam vam ja rekao? Drži ga! Hoći ga! Noćove, evo ti je bre! Ne voli bre, beži bre! Račili kacu više! Di ćeš? Hoće da siđeš ti dole!